Što se tiče ovog programa, već za par dana biće asfaltiranje u selu Vojnjegovac, tamo ćemo raditi kilometar veze magistralnog puta prema selu, a zatim po planu i programu slede radovi ulici Revolucionog sindikata i Carice Milice, gde je vodovod zamenio vodovodnu mrežu, pa kasnije tokom augusta, septembra dalje u realizaciju svih tih programa o kojima je već gradonačelnik govorio. A što se tiče trenutnih aktivnosti, pored ove lokacije, radi se u gradu, kao što znate, ulica Dobrodolska. Tamo će vrlo brzo slediti konačno asfaltiranje, svi pripremni radovi su pri samom kraju. Uređuju se trotoari ulicama 22. divizije i Cara Dušana. Takođe su radovi odmiču dobrom dinamikom i očekivanja su da budu završene u predviđenom roku. I radi se početak pre neki dan uređenja ulice Senjske u istoimenom naselju. Takođe, dakle, radovi gde vodovod zamenio vodovodnu mrežu i pristupa se uređenju kolovoza. Ono što nas očekuje vrlo brzo jeste početak uređenja parkinga i trotoara u ulici Jevrijskoj i uređenja parking prostora u ulici 7. Julija, kasnije naravno i sve ono što je u planu gradske uprave i našeg preduzeća do kraja ove građevinske sezone.